Zdravo drugarici i gledalci i dobrodošli nazad na moj novi YouTube kanal koji se zove Rubanov kanal na srpskom i drugim jezicima. I ja sam na pljžu, kao što vidite, ja sam na pljža Siesta Key na Floridi. Da. Ja sam se moj majka i jedna dečko. Bio sam sedim na pljža. Da. Napolju je veoma lepo i izgleda da će padati kiša uskoro. Nebo je crn i bela. Da. Ja sam sedi, kao što vidite, i vidim sunce u nebu. I da. Pogledaj to. Rainbow u nebu. Da. Imam moj vode ako sam žedni. Želim da pijem moj voda jer strašno sam žedan. Ne znam gdje je moj majka i jedno dečko. Hajde da vidimo gdje je moj majka i jedno dečko. U sljedećem videu želim da pričam moj omiljeni hrana iz Srbije i moj sjećanjima iz moj djetinjstva kada sam živeo u Pensilvaniji i New Jersey. Da. I to je moj planovi se moj video u budućnosti. Tamo je vode, tamo je more. More je hladno, nije vruće. Da. Vidim moj majka i jedno dečko. Vidimo se kasnije, doviđenja se sada i prijatan dan.